Gde ste prijatelji, ja vam spavam Dušević, a spavno ćemo se imati priželjavanje osta sa nama, jer... U roš! Najbolji skin u igrici! Danas vidimo iz nove serije, a to je priželjavanje na... U rošu, pogledaj kako mi je dobar skin. Znate što smo mi uradili? Rošu, pogledaj kako mi je dobar skin. Možeš ostavi to što si imao kod tebe. Ostavi te kod tamo. Možeš ostavi 10.5 što odlazimeš stvari. Ostavi tamo. Ajde, bre. Jao, što mi bago da ovo. Znači, mi smo napravili kao Sky House, da. Ali... Ali, pogledajte, dole imamo već jednu rupicu. Na vodi. Znači, skroz, vidi. Tamo, dole imamo rupicu jednu. Ali, to vam je poželjanje na ostru i mi nekad 80. Znači, nešto, nekako koliko imamo ostru, tako da je veliko, veliko i savremeno. Pa se slažiš? Da. A mi smo ovdje uzeli neke... I moramo da zgubljamo dole zemlje, ljudi. Krevet. Svako neko uzme spisao. Krevet smo uzeli. Ja ću uzim svoj... Jer nemamo, brate, gde će nađemo ovo? Nigde. A ljudi, ja ću da besam. I... Ja besam. Vodu i ovo... vodu i lavu za... Što ne, ti pecaš, ti si obezbeđen za hranu, i ti umiješ isto. Ja idem da... Ja sam obezbeđen, ti ćeš da praviš... Generator. Da, jer nisam da je sposoban za te gluposti, brate. Da, no, će pravi to. Ja ti najveći stvari ne znam da naradim. No, čak, polako, nemoj toliko brzo. Pa... A ti nemoj toliko da rušiš! Evo, kod mene jedna. Pa šta? Ili imaš sapling? Nemam sapling. Au, lati. Ele! Znači da padne u... Pantalone sam dobio na početku! Slone, super! Ja ću da ju obučem. Uff, sad idem ja još do peca. Ja, opadim. Ja, sid. Šta ti palo? Sid. Šta da crkneš? A nisi ti šedala? Nis. E sad, da li da pravim dole od zemlje ili od kamena? Ili od... Ljudi, ja već imam loklop. Šta? E, pa kao moram da pravim prvo naš ono da bi bilo, da zumeš, da mogu da iskopam. Aha, pa ne znam šta bi mogu da napraviš u zemlju. Ali malo nam je, čak i jedan, dva... Kako beše to ide? Još jedna. Riba, to je to. Ostavi u čest. E, super, bude teško ova. Mnogo će bude teško. Šta? Slažem se... Ja upade dole. Mislim da smo trebali jednu pecu. Znači, ali nećeš! Bicikor. Idemo, gde je to sad dio skopano? Ovdje bi trebalo. Ako mi padne zemlja. Beš, ne uzim mi zemlje, treba mi zemlje. Beš se doruše? Kako ide, ovdje dva bloka? Ne, kad je voda ima... Da se podubi dole, znaš. Ej, da bi ljudi da pecam. Ej, da bi ljudi da pecam. Pecaj. A sjećam o čemu kako se? Sjećam se, bro, ako se ne sjećam. Aha. E sad, treba još jedan blok da ide u dubinu. Ili koji sad? Ajde. E, ovdje ide lava, aaaa... Se sjećaš noće? Sjećam se, ovdje ide voda, a ovdje ide na drugu stranu ide lava. Gdje je duže, tu ide voda. Vođe, i treba da popušiš jednu ruku, sjećaš. Da, da, riba, ovdje, riba. Ovdje, tu. Ljudi, mi imamo već tu. Dve ribe. Šta? Odavljaj malo lavu od ovog drva. Pa... Znači, gdje ne nađemo, brate, ovo sasvim? Ne nađemo... Moramo uzmano skrijeti jedan samo. Da, jedan. E sad, ovo... Uroši, neš problem? Mm. Kako je da napravim sad... Brate! Ti se gori ovo da drvo da je lava tu. Mora nam kamen. Znači, treba nam zemlja. Ili kamen. Pa nemamo kamen. Dobro, da uzmano. Što da pravimo? Ajde sad ću da kapimo. Gdje, moguće ovo? A, ode mi dole. Kaži. E, moguće ovo da nema. Šta da nema? Pa, glupost! Ne zjebavaj. Zadaš. Ne možeš da živim. Ne možeš. Nema! Nijedan! Ma idi teres. Idemo ljudi u kretu. Ljubim više moja kasnića. Ljudi moji! Če nam izgori celo. Ljudi moji, idemo dalje. Če nam izgori brate celo. Moram da gasim onda vatru. Imamo drva, ali... I opet će ti izgori novače. Gde ti je pamet? Sad će... Pa moram da... Gde ti je pamet novače? Sad ću... Nemam više zemlje. Slušaj novače sad. Ja idem dole da nađem kamen. A gde ću ti pikeks? Drvo trebaš da uzneš. Ne napravim crafting table. Ne, jer ja meni baguje. Dobre. Ja moram da napravim crafting table, vrati. Pa normalno. I daj mi da napravimo jedan kramp za mene. Jedan? Da, napravi jedan i urže da iskopa kamen. I hoćeš ti ili ja? Šta će ti mač noće? Dakle mi mač bre. Učini mi se da te opisati. Kako mač? Ljudi, ja nemam ni jedan item kod sebe. Pa šta će ti? Evo, ja ću uzmano. Ako sam crko, crko sam. A, dobro. Što sad nismo ovo gomu? Treba... Urže, ja moram da pripravim prvo jer će stvoriti na početak. Da.
Ne radi ništa uruše bolje. Da, bolje, prvo je prispavno. A da, da, da. Idemo krevet. Ne! Ne! Ja uzim, ne uzim stvari, dobro. Čovjek, jesi rušio? Če si rušio? Ovako sam, znači ovako. Što imate vi tu od hrane? Tu imamo, oj, imamo rano, bar. Ljudi, bar. Ali meni su pune butke. Meni. Gdje će biti voda? Voda će da bude ovdje, jer voda tu treba i onda tako pada. Dobre. Si ti siguran oči? Ja mislim da nije ovako. Ne. Ja mislim da ide još jedna vama blok vode. Ne, ja mislim da ide ovo. Ide. Može, slušaj. Ovako se probušio. Onda hvataš ovo, ja dobar. Ja sam budala. A ovdje stavimo još jednu zemlju. Tu ide lava, ovdje voda. Gdje ide lava? Ovdje lava. Sad više odiš jednu zemlju. Aha. Odakle će da uzim? Ljudi, ja pec. Aaaa, češi! Ajde. Uzime, ne uče. Si uzim? Uvi, jes. Pa to je način, a ja ću jedan. Još jedan ovdje tu. Mi će suši malo ste ubrati. Pa moramo se nalazim. To je to. To. E sad... Ajde, brate. Sa srana već bi trebalo. Ljudi, brate, gdje je više toj riba? Kako baš ide? Ajde! Sa strane pa ću vidjeti. Ja sam mislio da mogu drugačije, ali ja sa strane. Ako zeznemo nešto. Ponu krijeći. Evo je riba. Znači je noć, više da prespavam, brat. Šta je ovo noć, zašto voda? Pa samo je pokud biš... Eto. Noć, moramo da je drvo da stavimo vodu. I ovo treba slušim, da? Brate, kako ne možemo na najprostije da se... Ovako? Nije. Znači staviš još jedan blok. Tu. A da ćeš bre, brate, ali mnogo si šutio noć. Pa drvo, nemo zemlju, čekaj. A moramo negdje da uzmemo. Sad ćemo da urušim, čekaj. Znači, ne... Aj, uruš ovdje. Ove, tu. Tu, ovaj. Čekaj, uruši. Sad. Gdje bre? Tu. Bojim se dušu, ne. Dobar. Stavi ovdje. Ali nemamo kofu, a sve... Evo je riba. Tu. Bra. Sad, da li ovako? Ja sam došli ljudi pisao. Ovako, pa ovdje ide lava. Ko nije na oče? Kana, ovo će se pretvorio u obsidijan. Ali sad ako se... A sad ako se opet pretvorio u obsidijan? Ajde, prokopi. Neće. Neće gleda. Oh! Pazite da upademo. Pazite. Ovajko. Mi srce nije stalo. Ljudi, prekopajte ovdje jedno. Dobro je. Da prekopamo ovdje jedno. Ne. Što će celo... Neće noć pogledaj tu. Dobro, pomeri se. A, bravo, ljudi moji. Bravo, Dušane. Ajde, zatrpajte to, molim se. Zamisli, otišao dola, pa znaš kako bi ti zaklao, Dušane? Šta? Lava. Lepo, raslo ovo što je. Moj jok. Ljudi, urš daj mi piget. Ajde, ja se kopam. Idem ja. Pati u vodu, Novoče, ne brini se. Ajde, da skupimo vodu, urš. Daj tri, Novoče. Koliko imamo? Tri. Ja ću primi piget. Ja, daj ja da skupljam. Če mu baciti u lavu. Nemojte to raditi. Pravi kramp i ja idem dole. Ajde, meni kramp. Če? A ne, može za kramp. Čekaj bre, dobojio sam se zajebom. Stavimo kreti bon mil da stavimo, brate, on nikad neće porasniti. Čuti. Trebaš? Čuti. Jebote, nešto kako rizičeš. Možemo da te stavimo ovo? Da. Da bre. A šta si pravio bre? Pa slučajno sam, imamo opet tri kamena. A, dobre. Gde ćeš tu? Znači, idim kreti odmah bon mil. Daj mi bigeks. Urošu treba. Haj meni. Pa Uroš meni ide. Treba! Pa ja... Pa ću delina posle! Što ne bre, polako. Moramo da idemo dole, sad ću prespavam pa što idemo. Trebamo, bolnila? Brate, mili, šta radiš? U, leba, putava. A dobro, može i to, ajde. Ajde, skloni se dobro. No, čeba, kako ti ovaj majkro, ne znam, kako ti ovaj telefon... Pa uzmiš ovdje tako da... Tak. Ajde. Oj! Čekaj. Ajde, ne smiješ se, brate, ko bolestno se smije.
smiješ. Brži, brad, ti smiješ bolesnije. Nije, lesak je jako dužim u lavu. Dobre. Pa ima, pa ima blavu dušene. Bože, brate, prosto sam rekao. Ruše, evo ti pikak si idio. Ja nemam ni jedna item. Idi gore, sam rekao. Idi gore. Duši, beži, duši, beži. Duši, neći se stvorimo na početek. Duši, ne, nemoj da ideš dole. Jepo. Duže, šta radiš na učinu? Kopaj kamen. Pa kopaj ovdje, će se stvori u vodu. E, ja ću ovdje ne mogu. Iii, ne tu. Da li si ti... Ma, ruši. Duši. A tako? Aj, kad nabavimo zemlju će je vidim. Da, dobro, to sve srđujem kad nabavimo zemlju. Ja nemam ni jedna, ajde. A, gori! Jao sam. Dobro, brate, ajde da spavamo. Brate, kad će ove noći? Kako da spavamo danji, brate? Uff, idem imamo do plija. Plijem da šmiti. Ajde pesemo, brate, mi imaš. I ajde pići ti! Ja skupim kamen! Vi skupite, ti skupite namoče kamen? Vi dvoje pecat. Ja idem u rudnik, ko će ti u rudnik? Ja ću, ajde, spavam ja. E, riba! Onda je kamen. Riba! Ljudi moji, posto ćemo odabrati tu jednu. Ko ćemo odabrati? Ti si dobijem mač! Jebra! I to di, daj, daj, daj. Riba, to sam. Ne oči, to ne oči. Sjećaš mi se o zombija kad smo dobili dimansko, koliko piš? Pa dobro. Dobro, ali to je nemoguće, ljudi! A ne znam, to su snimali tad, su snimali. Ne. A daš nisi live-o. Ej. Ajde. Ljudi moji, 20 minuta epizoda, ljudi. Evo i sad. Riba, riba. Riba, ribi, grizire. Morate sve kamen minuta, je to, je to. Još jedan. Eto. Brate, da nema ribe? E, hoćemo ovu opodicu da uvijem. Neću ljudi da spane. Što nije ovo? Što je bilo? Što nije pravi? Evo ti još ne drveni pik. Što nije pravi majka da ubijemo? Da basi mi. Noću baci mi. Oj, noću ćeš nemoći. Pa ne mogu, rati ja... Dalje, bre! E tako. Dušine, da ima ribe ovdje, a? Šta? Da ima ribe, možda ovdje. U čest! Bre, dušine, gdje ima za pecanje? Ovdje! Mrko milo, moraš se šeš mi drvo, ljudi. Nemoj sve! Ušao, dalje se od mene će misli ko za te. Ne, ide, ide. Ni! Ido, ido, ajde uče! Mogu biti uza drvo. Biki, biki. Znači, biki. Evo ga tamaj! Si guzela? Nisam. Ne, smiješ, brate, daš kako duboko. Ovo je hopnica. E, idem ja dole, ajde. Noće, nismo... E, noga dole! Nismo prispavali. Dobra, ajde, za svaki slučaj, nećemo. Sluši ga lepo. Gdje ga se spavali? Gdje smo ga zasadili ovde? Šta radimo, brate, mi? Šta je mi ovo če... Uruš, pomeri se. Ne moramo ovaj če za gru. Pati, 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 pati! Dobre! Te, sada mu me cepam. Oh! Riba, riba! Ne, ne, ne cepam celo! Ne celo! Evo, nisam to. Riba, riba! Ne, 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 ne. Brate, kad će da spavamo? Nikad. Nisi spavao. Spavame mi se! Ti si... Ljudi, 40 minuta epizoda. Ajde za... Šta? 40 minuta epizoda. 40. Zamisli ti imaju 80 epizoda, koliko će da bude ovo ostalo? Nisi ovo isto kao ovo, ne, on jedan. Koliko se već imamo drugu? Mora da. Evo, dimo da imamo dve kofe sa vodom, možemo da se polijemo. Urušit će, popecaj. A brate, dosu mi da pecam, ajde.
A mora te je već uvrata. Mora, ja uzgubim kamen. Ajde, ne. Da, dam poslije zalatski da napravimo. Nema rad, ne radi više to. Ja mislim da je najpliči ovdje tamo. Pa, tu je najpliči, pa da. Vidi, pogledajte, ja sam sapling. Usadi ga! Ja sam na ovo. Što ne bre, si dobio sapling. On je na sapling. Ja ništa razumim. Ja. Oda. I kod mene, isto vreme. Čuti, špaka. Sedam ribe, brate mi. Ajde, oboj da pecamo, troje da pečemo, ajde, bištamo. Pecaj. O ne! I to ne istrošene. Pa isto ko ja! Isto ti bi istrošene? Ne. Jesu. Ajde ti zamenimo. Ne. Može dva trcu ti strašim malo. Ha! Ono... Evo da, što ćeš. Vidite što sam upecao. Pavfiš. Pišljiva. Dobro, pavfiš. Daj to pojedem. To ćemo za kraj preživljavanja. Da. To ćemo za kraj. To je za kraj preživljavanja. Mi niste zdravi. Kad se zebamo. Da. Čekaj. Ma to ovdje nema ribe. Brate, okej, ja nema ribe. Ja u baru. Evo je ribe. Pet ribe. Trulo meso. Brate, neće. Trulo meso. Mi se sad iskoči dijamant. Riba. Može dijamant? Ne, može dijamant. Može nemteg. Nima nemteg ovdje. Ne, postoji. Ne, sedlo može. Može sedlo, da. Koji će ti sedlo ovaj metr? Pa da može ni da jaši ni svinj. Evo ga! Evo ga! Evo isto ne! Evo ga! A te je što stalo? To je tošina riba. What? O, brate, ko zna što sam mogu da pecam. Znači misli za čarodni luk, efficiency 5. To ne može. A može efficiency 5? Može, bre, kako ne može. Ja mislim... Mislim, ja dobijem luk! I onda sam ja najveći srećnik. Šta je, bro, 20%? Ajde, be. Pećini to trebaš. Vidjela sam ti uruši balončić. Opa, Đurđo! Evo ga! To je to, tri ribe imam. Može? Kod mene. Se malo volno napiješ. Aj, zvijem da dao! Imao da je flašu vode. O, pa si mi vodu! Da piješ. Aj, malo se napijem, brate. Žeđi mi, daš meni to! E, čekaj da sipam vodu opet. Hoće da se zakusi? Ne, daj, ja ću, daj mi to. Ne ukočući se, daj mi to. Jo, četiri ribe sam upca. Iste. Iste, pa ja sam brate... Pivce za zivce, opa. Mislim što prekilođi daći ću, znam, što mislim? Ne. Ali brate, 17 minuta si, ne. Pa opet će odmah snimamo. 18 minuta. Dobra, ajde. Ha! Gmoj, ću upakivam. Čekaj. Samo do pecam ovo za nje. Uha, osloj to. Ana da djeli nas! Biljak, da će... Džup, da je džup... AAAAAA! Nazad, sine! Nema je ta zadnja, pa je nema. Moća je pustiti tu zadnju. Evo! Ana, oče kod tebe ide! Ne! Oče kod tebe ide! Zašto neće? What? A sad oće. Dobra. A jebri... Čekaj, mora zadnja! Evo! Riba, to je to zanja. Čuti, što fuck up. A očinu. Čutim. Čutim. Dobro, ušine. Ljudi moji, to je zub za dok se ne bez bojte v like, subscribe. Pajte še na dušivići i šerite video dok se ne te pavite zonce na mene i više na mene subscribe. Mi se vidimo u sljedećem epizodi. Ćao. Ćao.